Nisam vas prepoznao u početku, Marko mi je rekao da ste vi, sećam se brojnih vaših utakmica, doveli ste ekipu koja nas je, Boga mi večeras, uzdrmala, odigrali ste prvo dobro. Ovo je najjača utakmica i najteža utakmica i vi ste, po mojoj oceni, 100 godina pratim košarku, večeras odigrali veoma dobro. Mi smo večeras tek drugu utakmicu bili kompletni. To je naš najveći problem. Nama prvi playmaker Berbakov nije igrao 5 utakmica, tako da su to neki naši problemi uz povrede Ropića, Radića, Rajanovića. To je osnovni naš problem. Pokušavamo da angažujemo još jednog igrača na poziciji playmakera, ne bili malo rasteretili Berbakova. Što se tiče same utakmice, ja nemam razloga da ne budem zadovoljen i protiv Čačka i protiv Pirota. Kažem, to su jedine dve utakmice kompletno koje smo mi izgubili na jednu loptu. Međutim, to se odmah za 5 minuta zaboravi. Ostaje samo upamćena pobjeda, to se broji, ide se dalje, tako da ostaje jedan veliki žal što nismo uspjeli da iskoristimo tu neke stvari. Bili smo ishitreni u napadu, nismo ispoštovali neke dogovore odbrambene za koje smo se spremali 5-6 dana u nekim odsudnim momentima. Kažem, generalno dobra utakmica, ali koja se brzo zaboravlja i mi sad idemo, imamo jednu seriju utakmica koju jednostavno moramo da pobeđujemo za utakmicu, da probamo da napravimo neki što bolji rezultat, kažem, u sve probleme koje su nas zatekli kad Drbakov igra praktično sa 2-3 treninga u toku nedelje, ima neku hroničnu povredu. Pokušat ćemo u narednom periodu još da se pojačamo, ali kažem, mogu biti zadovoljan, ali ostaje velika žal. Vi ste dobili prvo polovreme, vidi se da ste skautirali ekipu Pirota, uostalom znate i Duleta i Johnny-a. Vaša ocena naše igre? Pirot je specifična ekipa i meni se jako sviđa neki taj koncept. Ja bih volio da se to u Zrenjaninu napravi. Dosta mladih, visokih igrača, dosta potentnih igrača uz tri iskusna igrača, Đonlića, Filipovića i Vranića koji to drže, jer jednostavno samo sa mladim igračima ne možete igrati ovu ligu, to je definitivno. Tako da Pirot je specifična, jedna odbrana, 40 minuta u nekim raznim odbranama od zonske 2-3 do 1-3-1, meč apa, čoveka itd. Imali smo problem što su u nekim situacijama nismo snašli, to smo mogli bolje da rešavamo, jako smo se spremali, kažem, ulazili smo u neku bespotrebnu paniku, tako da Pirot sjajan rezultat do sad, neću da kažem iznenađujući, ali jednostavno ova grupa je jača od ove druge grupe, za 50% po kvalitetu i jedna sa ozbiljnim ekipama kako su i Čačak i Spartak i ozbiljnim budžetima, tako da kažem, liga je izuzetno ozbiljna, ali Pirot sve čestitke na pobedi i praktično oni s ovom pobedom, ja mislim, i oni imaju još deo utakmica kod kuće za redom, čini mi se, tako imate sigurni praktično 4, da. Čak možda se boriti za neke stvari koje su možda i više od toga. Da li je to realno, mislim da nije, ali naravno, borba do poslednje kapiče. Zranjenje je moja uspomena još ko zna kada, Vilmo, Šloci, Engler, Minja i tako dalje, tako da volim taj grad, volim vašu košarku i ja vam želim da budete u 4, da igrate u play-off. Hvala, sve najbolje. Sve najbolje i vama, srećan put.